Dragi prijatelji, evo danas ovde na Trgu Republike vršimo ispitivanje da li će se jaje ispržiti na temperaturi. Trenutno je, sad pokazuje termometar, 50 stepeni. I, Braco? Jamie Oliver upada u depresiju. Pržimo jaja na Trgu Republike, ovoliko kuhinje nju nema ni on, nema nigde. Samo da vidimo, polako, malo nam veter duva. I čekamo, moramo da sačekamo sada nekih desetak minuta, jer to ne može tako brzo, ali ovde već počinje da se hvata kora od bilanca. Evo, poštovani prijatelji, vidite da je temperatura prešla 50 stepene, termometar više ne može da izmeri, što znači da je temperatura daleko, a naše ispitivanje je tako da smo uspeli da ispržimo jaje. Šta kažeš, braco, na to? Kažem da ću da padnem u nesvest i da treba da pobegnemo što pre. Naravno, ja uvek volim da se šalim i ove situacije su zaista pomalo, ne pomalo, nego tragikomično. Nigde drveta, nigde hlada, da ne lažemo, evo ih ovde na obroncima Trga Republike, postoji malo. Ali ovo je, kako Janko reče, ovo je aerodrom. Ovo je aerodrom, ljudi, znači, naša gradska vlast je sklonila svo zelenilo sa Trga Republike i, Aco, molim te još jedan put, molim te, pokaži 50 stepeni, ali ja se bojim da će da ovaj termometar da pukne. Eksplodira, da.